Isto narod datoj zgradi najbitnije da su oni sačuvali živote i što se tiče zbrinjavanja, pretpostavljam da će neko odabrati da ode kod svoje familije, kod svojih rođaka, neko možda ima potrebu za time, grad Kragujevac će obezbediti najpreverovatno svojim sportskim ustanovama, Kalijezar, Iskri, tako da čekamo još uvek procenu ovih stručnih ekipa, ko će moći večeras da se vrati u svoj stan, a za koga bi bilo preporučljivo i koji da sačeka jutro. U tom smislu svi će imati obezbeđen smeštaj koji to žele. Treba dodati i to da je sinoćni požar gasilo 20 vatrogasaca sa 7 vatrogasnih vozila. Jedno vatrogasno vozilo se i dalje nalazi ispred zgrade u kojoj se desio požar. A ako postoji bilo kakva srećna okolnost, jeste upravo ta i po rečima vatrogasaca što se nije dozvolilo da požar zahvati i gornje spratove ove zgrade. Istraga je u toku, šta je izazvalo požar, tek će se zvanično utvrditi, a mi naravno pratimo dalje ovu situaciju i nadamo se da će se muškarac koji je hospitalizovan oporaviti. Toliko za ovo javljanje iz Kragujevca. Studio.